da li ovaj vetar? Jako očekio sam više ljudi, nedelja. 12 i 15, 20. To su psi i ljubimci. Pogledajte. Vetar. Ali, još nešto. Promenilo se vreme. Mnogi već vampirote imaju nešto pod krovom. Menja se život. Daj Bože da ide k bolje. Jutro sam za Nišavu ispričao sve. Ne znam kako će ovo gledati. Evo ga bazen. Radi se i to dobro, ali kad će biti? Que sera, sera. Kažu, braća Italijani. Evo, radi se to. Jedan zaljubljeni par. I nikoga više. A vreme za šetnju. To kažu u slengu, ubilo se.